Vi dolazite do situacije da Santiago Bernabeu stadion, koji je klub najvećeg kluba na svetu i predstavlja će, kad se završi renoviranje, najbolji fudbalski stadion na planeti Zemlji. Košta 550 miliona evra i skuplji je zato što je renoviranje u pitanju nego da je Florentino Perez napravio potpuno novi. To vam je matematika elementarna. Svojevremeno Partizan nije gradio novi, renovirao stadion, nego je gradio novi jer je studija tih švajcarskih investitora pokazala da je to nezanemarljivo skuplje. Renovirati postojeći stadion nego graditi novi. Florentino Perez je renovirao taj stadion da bi mogao delimično da ima publiku pa da smanji trošak toga i tako dalje. 550 miliona evra izgleda najmoderniji stadion na kome može se igra NBA utakmice, koji menja travnatu podlogu, koji predstavlja vrh fudbalskog stadiona na planeti Zemlji. Nama u budžetu Aleksandar Vučić predviđa 900 miliona evra za nacionalni stadion. Pazite. Znači, gotovo dva Santiago Bernabeu stadiona. To je mod te pljačke države u kome se Vučić nalazi. Gradnja stadiona po unutrašnjosti, koji su kao bili formatirani po rečima tog Blagojevića koji kao postavljen ispred Vučića to vodi, da svi ti stadioni koštaju ukupno 100 miliona evra. Sad govore da stadion, ne znam, u Leskovcu, samo troškovi da su se oteli toliko kontroli, da on sam kao košta 100 miliona evra, što nemam pojma da li je istina, ali prosto uklapa se u ceo obrazac. Jutros gledam na televiziji, na odboru nekom za kontrolu budžeta, ovaj neki opozicionar govori o tome da li je istina da samo stadion u Leskovcu 100 miliona evra ukupno će da košta. Zamislite vi to. U projektu Partizanovog multifunkcionalnog stadiona, koji je zaustavio Boris Tadić, svojevremeno ukupna vrednost celog kompleksa sa teniskim terenima, teniskim stadionom, trening halom za košarkaški klub Partizan, odbojkaški, sve te sportove i tako dalje, hotelima, shopping centrima i tako dalje, sa novim stadionom koštalo je 330 miliona evra. Od toga sam stadion sa valjda da li, ne znam, 42.000 mesta, ako sam dobro shvatio, ili 38, ne znam tačno, 38.000 mesta, stadion je koštao 60 miliona evra u tom proračunu. Nama u Leskovcu se prave stadioni, ja ne mogu i dalje da verujem da je to istina, da je ta pljačka tolika, ne mogu da verujem da neko stvarno hoće dva budžeta za Santiago Bernabeu novi stadion, da potroši na Surčinski stadion nacionalni. I onda u sklopu tog pomračenja svesti, tog sultanskog upravljanja jednom evropskom državom, uklapa se potpuno i ova priča. Da neko hoće da uplati ono što Real Madrid neće da uplati. Za igrača koji, kažem, uz sav jaz između NBA i Lige i Evrope, uz mogućnost da on zaista bude ovde MVP Lige, a deo je najgoreg tima u istoriji NBA i statistike prošle sezone, bio i otpušten iz Dallasa, sve je moguće, jaz između NBA i Lige i Evropske košarke je džinovski. Postavlja se prosto pitanje, je li ovo neka kriza svesti Aleksandra Vučića, je li ovo Vučić u ozbiljnoj nedoumici koliko dugo će biti na vlasti, pa praktično ispaljuje ovakve neke donacije. Prosto u svakoj normalnoj zemlji neko bi se zapitao ima li pilota u avionu.